ovo će biti jedna veoma... Inače, ja sam Chelsea bijeli dres. Da, ja sam crveni. Inter Cavani. A da, kako, što me nervira ovo u FIFA, je. Gledaj. Stavili smo meč na najkraće moguće, zato što mi ipak snima ne treba puno vremena, ali to sad. Biće to prvi korner na meču u 5. minuti, 59. sekundi, kao što možete vidjeti, ono je sa 6.25. Gdje mi je Ibrahimović da se opod... Da li to ono? Daleko, koliki je ovaj čep, brate, ni Kortonu sam igrao. Evo, gledaj. Mota će centrirati, ako Bog da. Mota... Koji var? Lukas centrira, ajde uzmite. Pa uzmite debilčine. Jedne. Da li se sada bolje čuje? Čuje se. Pričaj nešto. Šta da pričam kad imam? To! Joj, sine, ja se gledam vam u ovana i ne vidim šta. Nikom ne. Da se mi bolje. Ne. Nešto počeo pričati. Posjetite moj kanal You Brothers, tu izbacujem smiješne klipove i tako to. Ja se nadam da će vas zasmijati, ali... Ostavite like na njegovom kanalu, ostavit ću njegov kanal u deskripciji. Dohoj, da li si normalno? Što ti braniče? Čuš da ti? Komentir, naravno, komentir. 10.987. Jedi pite, daš, krme, ene. Ej, bak, što te pustiš? Ko je ovaj? Matuidi. Napadajte, bak, suzi. Jesi htjela, Matuidi, vidi šta je ovaj Ibrahimović probao. Atraktivno probao. Šta ovo? Nije normalno. Pa nije. Znači, nije normalno ništa. Bak suza. Ajde, dođi. Ene. Ajde bak suziraj da ti ne bi... Ajde, bak suza. Neće moći ove noći mamica doći. Neće tatica doći. No. Ajde siri good. Surutko izleti good. Te nije Ja posao. surutka, imaš ti surutku mogu. Imaš. To Ibrahimović. Kakva golšina. Zlatno Ibrahimovića, nemoj da mi prekidaš joystick. Pa da ne mogu da igram. U prvom trenutku sam mislio da ću da prsne. Da ću da promašam, ali dok nije došao ovaj dje. Današnji sponsor Plazman. Bog nije se zakašao. Jesam. Nešto me je tako. Aj, pogledao sam. Ovo. Jel ovo nije offside? Nije offside, joj, sine, moj sokovi. Stižeš je ko papu. Za mene. Aš kuš ti vidiš? Šta mi objasnim? Ko ćeš ti vidjeti? Kuj si to krenuo s gumom? Na F pritisneš.
možda sam pogrešno gledala, to sam nekada pijem. I prvo polovreme završeno je, ko će da pobjedi, pobjednik će da pobjedi, to je glume Zlatan Ibrahimović, čau. Samo da nešto da uradim, da namestimo ovdje nešto. Sad će Dule da bere buzove. Bacite 2:0, će vidjeti posle ovog šuta. No! Ne treba da mu kleknete, nego da mu uzmete ovo svira hvala. Kako služi jednom smotano kod slavite. Smotano. Treba da smotano. Odigraj ti nešto korisno. Ne valja. Valja, dva offside. Nije. What the hell, man? What the hell? Dobre. Gledaj mozge. Ajde uzmeš. Kako se spoji, no. Brati, ja ne verujem. Nikada dobar. Ja ne verujem Ibrahimović uvijek ima 5, brate, da nema 80, da nema 95. A daj bre, nemojte tu i trebalo igrati u prvoj ligi. Ko ti bre kod izbiješ, konju? Crkva ti majka koja te iznosi. Inače, ne znam šta ću da snimim, možda izbacim još jedan video danas. Ili jedan. Pomenuo sam, nemojte da mi posle pišete. Dobre, Ibrahimoviću, carina. Uzmi. Ej. Je, to. Znači, šta je sad bilo? I sad ćemo vidjeti šta radi. Pa zato, to daje gol. Zato se taka isto daje. Ovo ćeš ti dao drugi gol. Ali zato, daje Ibra, gol, promašit će Ibrahim. Odigraj, konjino, jedan crko da Bog da ti meni ujutru. Jesi me čuo me da Bog da ti me čuo. Mene čuo niko. Inače, bacite like, dislike ne primamo, ipak može jedan dislike zbog Ibrahimovića. Mislim, like zbog Ibrahimovića, a dislike zbog Maxwella. Jako ne znam što, no? Ali gledam i moćno. Gledaj, brate, igraš sa crvenima i sa plavima. Ajde, Edison Cavani, iza njega dislike. Za Maxwella. Ti ćeš dobiti više dislike-ova nego što imaš za pregleda i pregleda. Pa uzmimo je i drugi. Gledaj smrada. Jaj. Hoćemo na penale? Ili ćemo zlatnim gol, ko da je gol pobjedio? Ne znam se tamo.
Pomoći to. A? Možda. To sam ja nu penal. Jo, ne znam na što se baci. Ali, to si toliko glup. Dajte like. Za Maxwella Ibrahimovića Cavania. 3 lajka moću. A naravno, i ja ću lajkovati. Nemoj. Sljedeća. Joj, sine. 90 doba nikada. Koliko sam se usao. Idemo na ovaj zlatni gol. Ko da god, znači, pobedio. Ne nastavlja se ono 105, 6. Hvala, nisam pazio. Ali to već dobro zdaj. Što? Pritisni ono, sačekaj. Gledaj. Evo, malo tehnički greški i problema. Boga si problema. Sima čaba. Srbin, bre. Srbin. Oni čaba. Ko dođi? Ne, opet. Stani, znam. Nema pitat ništa. Gledaj. E tako. Znači, boks. Napravio sam akciju i na 1-0. Koji ti napravio akciju? Koju sad akciju? Ojoj, konja jedan. Ne diri se. Evo ga Max, baš je moćan. Igrači da to nije normalno. Sada ima dalje. Ibrahimović ti najveći igrač na svijetu i ne možete reći to. Gdje stižeš koji uđe u korner, Baksus? Šta je? Idi si brzo. Ajde naša je. Ušao mi je tu Ibrahimović. Što znači više sreće drugi. Offside, zura. Nije. Isus nas. Šta fali izbio A sam? ne znam ja šta je, kako sam ja ne uđe u auto igrač. U auto ti igrač. U auto meni noga. U auto mi noga. Sada će biti na tvoj. Brate, odloži mi se klip uvijek. Ej, daj, gol, da ja baš na klip. Kako ima baksa? Ja ti još pustio, evo te lepo. Koji jedeš svakog dana. Šta rade? Idem. Daj neko gol, brate, da trajat ćemo ti 2 sata. Ne, neće trajati. Brani taj, brani mačko. Brani to. Sile, ire, Gledaj, mora da svira meni u korak. Kucaka. I ništa, morat ćemo učiti ljudi na penalu lijepo. Ko će prvi da mi šuta, siri, Prvi. Ibrahimović je drugi.
neće na zonu. Reci, pa moraš da mrkneš ovako vamo. A, tu, ja mislim vamo. Ajde Ibrahimović. I ovaj mašin, znam. Tako je prvi, zato je prvi. I kako mi prošli kako sam bio. Oskar, pritiska sad. Ojde, brate, nastani. On je kako. Pa neće. Pa ne znam. Kad je glup. Tako ti grad palo što bi rekao. Koji sam debil. Da, go. Zašto? Kako me nervira. I mene to ne znam što da ću kao. Kad sam ne znam. Sam se slušao. Stala. Oj, ne, Lukas. Već možeš tu. Pa ne može, brate, uzmotanje da se brate. Da li će pogoditi Ivanović? Da li će naš državnik pogoditi? Neće pogoditi. To je... Ne digram, pa ne. Pa ne moguće, kako brani? Kud skoči na Ibrahimovića, debilčina. A dobro, evo ruka. O, dobro. Ništa nije, to bi bilo to što se tiče ove sljedeće